Šok, veliki haos desio se ovog popodneva u realitiju Zadruga 3, kada su se zbog Dragane Mitar dohvatili Vladimir Tomović i Edis Fetić. Dok su obezbeđenje pojedine zadrugari nakon incidenta smirivali Tomovića, koji je govorio kako je Edo stiskao Dragano za ruko, zapravo ispostavilo se kasnije hteo da je poljubi i Dima pred svima priznaju da su u vezi, gospodin Torte izveo Mitrovu napolje. Oni su se usamili u dvorišta, Fetić je zahtevao od bivše modelnice da prizna pred svima da su njih dvoje u vezi. Te scene nisu emitovane u prenosu jer su bile reklame, a čini se da su njih dvoje priznali da je postoji dogovor pre ulaska. Htela sam samo da ispričam priču i onda bih rekla šta ti je, ti si oženjen čovjek, neću ništa da kažem dok se ne izjasniš, započele Dragana, Edis je odmah prekinuo. Ti si moja devojka, ja sam tvoj čovjek, sad prizne pred svima, ja sam tvoj čovjek, zagrli mi i poljubi me. Neću da me osuđuje narod, ponavljala je Dragana. Izlazim sad, odgovorio Edis, a ona mu je poručala da se to neće tako odigrati. Poljubi me sad i odmah, nastavljao je Fetić. A što smo onda ušli, pusti me prvo da ispričam priču, završila je Mitrova, nakon što je Fetić rekao hajde važi, oni su se vratili u belu kuću.